Mark Marquez se vratio u Jerez, gde je prošle godine doživeo prelom ruke, zbog kojeg je 265 dana odsustvovao sa staze. I povratak nije prošao baš onako kako je želeo, ali je izvukao najviše što je mogao, a to je bilo 9. mesto. Solidnoj trci prethodili su padovi, posle jednog je završio u bolnici i potom dobio dozvolu da vozi. Ono što je ipak zabrinjavajuće jeste činjenica da je zeleno svetlo dobio posle potresa mozga. I pitanje je kako je to uopšte moguće. U brojnim sportovima postoji poseban protokol kada sportista doživi potres mozga. NFL je možda najbolji primer, pošto igrači moraju da prođu 5 koraka pre nego što dobiju dozvolu da se vrate na teren. I nema preskakanja, niti pukog odrađivanja, pošto je u pitanju zdravlje sportiste, a to traje barem nekoliko dana. U motociklizmu je druga priča. Marquez tako može da se nađe na motoru samo 2-3 sata pošto je doživeo potres mozga. I to nije usamljen slučaj, nažalost. Već smo pričali o tome da mora da postoji oštrija procena stanja vozača pre nego što im se dozvoli povratak na stazu. Jasno je da je teško osmostrukom svetskom šampionu reći da ne može na stazu, ali kada se nešto ovako desi, ne gledaju se titule. Neko mora vozača da spase od njih samih. Ako to ne mogu sami ili njihov tim, onda je odgovornost na lekarskom timu. I pravila jednostavno moraju da se promene.